Tako, majstore, nemoj da mi zabušao, tako jedan smajli jedan, tako. Pazi, gledate ceo svijet. Budi pametan, tako, to. Ajde vidimo kako ti to malterišeš. Nekaj sad nego molim. O. Da me vidi neka mlada, a? Dobro. Dobro. I ovako mora da se ženi. Znate, evo, ovim putem i sad stavljamo i ponudu. Važi. A viš, majstor sve zna da radi, majstor Micav. Da. Samo ti smej kad bude vidjela neka mlada kako ti to obavljaš, šta će? Da znaš. Da zna, pa da. Da znaš. Dobro. Ajde sad kaži nešto lijepo za mlade. Da oni znaju s kim ima do posla. Da. Kaže se majstor Miroslavom, a? Jeste. Tako. Majstor Miroslav. Dobro. Ajde sad. Koji traži slobodno ozbiljnu ženu. Dobro. Zrelu. Čekaj malo bliže, do koliko godina? Do 50 godina. Do 50 godina, dobro. Prethodni bračni status nije bitan. Tačno. Dobro. Ovako, mlade devojke, do 50 godina javite se. Čekaj, Miroslav je rešen. Posao ima, hvala Bogu. Baš tako. Ne mogu da te stignem, da te pratim koliko se mrdaš. Dakle, mora sad jedan selfie. Dobro, sad odjavi se, kaži, vidimo se, pozdravljam, javite mi se i tako. Tako. Ostavit ćemo broj telefona i gotovi smo. Ajde, pozdrav. Pozdrav.